Sponzor podcasta nje je napravila sa Ninom Mastercard. Njena pravila sa Ninom. Dobrodošli u podcast Njena pravila sa Ninom. Ja sam Nina Kolundžija. Gošća devete epizode podcasta je Sonja Vasić, nekada Petrović, košarkašica Srbije, dugogodišnja reprezentativka. I sad kad bih krenula Sonja da nabrajam, trebalo bi mi... Ojha, je li tako? Pa dobro, kako iz kog ugla? Meni ne deluje da je toliko. Od šampionskih titula, medalja sa reprezentacijom, svega i svačega. Pa dobro, ne znam, mislim iskreno. Jeste. Hvala. Ti si skromna. Za nekoliko dana počinje evropsko prvenstvo, prvo posle ove pandemije, odnosno tokom ove pandemije, pošto i dalje traje, Francuskoj i Španiji. Kakva su očekivanja? Negde sam čitala intervju, Marine Maljković rekla je nedostaje samo još glazura. Je li gotova ta glazura? Pa dobro, jeste. Mislim, poslednja nedelja je u toku i nekako bile su malo turbulentnije pripreme nego što smo mi navikli. Mislim, čudno je leto, dva takmičenja, velika, bitna i kasno su završene sezone, nismo se onako na vreme iskupile. Ima se osjećaj da smo stalno nekako bile jedan korak unazad i da se to videlo na ovim pripremnim utakmicama. Tako da smo se baš potrudili da ovu poslednju nedelju finiširamo kako treba i eto se možda par igračica koje su povređene, pa nisu mogla budu deo te priče. Stvarno smo uspeli da ove posljednje treninge odradimo kako treba i to. Nadam se da smo postigli tu Marininu željenu glazuru, mada sumnjam. Retko kada je ona zadovoljna odrađenim tek tako. E sad, te duge sezone, odnosno sezone drugačije upravo zbog pandemije koronavirusa, uslovile su da neki igračice ne budu na tom bazičnom delu pripreme, ali tako? Jeste, da, pa mislim, to je poznato nekako. Nama su uvek najduži deo pripreme na Zlatiboru, to maltene uvek bude tri nedelja i tu se onako... Marinin omiljeni deo pripreme. Stvarno se pošteno radi, ali nekako i nama to onda posle daje, ja mislim, samopouzdanje i da kad je teško i da smo nekako uvek spremniji od drugih ekipa i da možemo da držimo taj neki visok nivo i tempo igre koje ne mogu baš sve ekipe da isprate i da tako postižemo rezultate. Ove godine toga nije bilo, bukvalno od nas starijih tri smo obavile taj deo, a većina je kasnila i sezona, mislim, sa dobrim razlozima, hvala Bogu, jer je to značilo da su bile u finalima, osvajale prvenstva, ali ostavilo eto neki, da kažem, danak našoj pripremi. Pa vidjet ćemo, mislim, dugo je leto i sad je i teško i tempirati i formu i uskladiti to evropsku olimpijadu. Ipak mi uvek imamo velike ambicije same sebi, onako stvorimo pritisak bez obzira na očekivanja javnosti, tako da bit će teško sigurno, ali dobro, potrudile smo se najviše što smo mogle da ispratimo zadatke stručnog štaba i nadamo se da će to biti dovoljno. Italija, je li tako, Grčka i Crna Gora u grupnoj fazi? Pa jeste, za laike je laka grupa. Za nas koji, eto, smo ipak upućeni u ovaj sport kojim se bavimo, onako baš, da kažem, triki grupa, jer deluju da su sve ekipe dosta onako za nas lake, ali i ekipe koje su već napravile smene generacije i ekipe koje dolaze na Evropsko da naprave svoje rezultate velike, sem eto možda Crne Gore, koja je vratila svoju prvu zvezu Jelenu Dubljević da bi koliko toliko se i plasirala i napravila rezultat. Tako da njima je sigurno svima mnogo bitnije da nas dobiju, jer smo mi tu favoriti i bez pritiska će ući u svaki meč, dok mi nekako smatramo da moramo da dobijemo sve tri i da odemo s prvog mesta direktno u četvrtfinale. Tako da biće teško, pogotovo što mi godinama se uvek onako malo više patimo u tim lakšim, da kažem, utakmicama, ali ono, korak po korak da prodobijemo Italiju, probijemo led, nadam se otvorimo prvenstvo kako treba i onda će valjda sve biti lakše. Je li teže sad kad ste favoriti nego kad su vas gledali kao outsidere? Pa ne znam prvo da vam kažem, sa pogotovo s obzirom da moje prvo prvenstvo smo osvojili zlato, tako da ne mogu baš da sada procenjujem. Mislim da smo mi nekako uvek, naše razmišljenja su uvek ista, jer jednostavno ono, mi i kada drugi nisu verovali i nas ili kad smo mi možda bile poljuljene, ne, mi stvarno onako smatramo da imamo to nešto što je uvek dovoljno za dobar rezultat, bilo da su upravo to neke dobro odrađene pripreme ili da je to kvalitet koji posjedujemo iz, ne znam, uspešnih sezona ili ne. Ali sigurno, ja mislim da je malo
nerealno što naša javnost uvek očekuje rezultat, a ne prati žensku košarku i onda nema ideju ko su ti ekipe proti kojih mi igramo ili da li je neka od nas povređena ili ne, šta nam se eto dešava u našim karijerama. Nekako očekivanja su uvek velika, a nažalost... Pa navikle ste nas, jeste, razmazile ste nas. Ali s druge strane ne prate naš sport dovoljno, da kažem, pomno da bi znali da li je to realno ili ne. E sad, ajde, to sam htela kasnije da ostavimo, ali kad kažeš ne prate naš sport dovoljno. Da li smo mi mediji krivi malo za to što čini mi se ne u drugi plan, nego u deseti plan stavljamo ženski sport i žensku košarku, a govorimo isključivo o muškom sportu? Je li to krivica negde medija, javnosti, čija? Pa ja iskreno stvarno nisam tip koji smatra da išta treba biti dato onako olako ili nešto gratis. Ali vi imate uspeha, nije da nemate. Ja, eto, tu se slažem u smislu da mi smo stvarno dobile na pažnji onog trenutka kada su počeli uspesi. To sigurno stoji. Do tada je jednostavno moguće da nisi mogao ni da očekuješ. Ostaje malo taj neki osjećaj da se recimo naše karijere po inostranstvu uopšte ne prate. Jer ja se sjećam kad sam se vratila u reprezentaciju, bili su svi bili u fazonu kao, ali ti tako dobro igraš. Ja kao, pa ja ovako igram već 3 godine po Evropi, ali hvala što ste primijetili sada kad sam se vratila u reprezentaciju. Jednostavno, ne prati se, ali mislim da nekako i ja ne volim ta upoređivanja muški-ženski sport i sad muška-ženska košarka. Ja smatram da se svako od nas bori za svoje parče pod nebom. Mislim da mi imamo neku bazu u smislu tih nekih devojčica, da smo više sport koji je, da kažem, pogodan za porodicu, jer stvarno naše utakmice su onako vesele, dramatične, interesantne za praćenje, a nema, da kažem, nekih možda ekscesa ili nečega što bi možda smetalo za decu, tako da mislim da smo stvarno onako, da kažem, događaj koji je lep da se isprati porodično i mislim da što još značajno imamo jako puno individualnih, interesantnih priča. Mislim da stvarno sportiskinje nekako, jer smo svesne da danas si možda neko, sutra zbog povrede ili nečeg drugog ne možeš više živiš od toga, se ipak trudimo da budemo malo sve stranije, da nekako imaš više šta da ponudiš, nažalost, jer nemaš drugi izbor, jer sutra kada prestaneš, pitanje je koliko od nas će moći da živi od te svoje košarkaške karijere. Tako da jedino tu smatram da kad bi se možda više onako dala prilika, da bi stvarno imalo puno njih šta da kaže interesantno i da podeli neke onako interesantne priče. A kad uporediš našu zemlju, kada je reč o pažnji na ženski sport ili, na primjer, Španiju, Ameriku, gde si se već igrala, jel se razlikujemo u odnosu? Razlikuje se baš mnogo puno. Manje se mnogo prati manje. Ovde. Mislim, u Španiji, ja kažem, ono, njihova ženska reprezentacija se izborila u potpunosti za rodnu ravnopravnost, znači ne može ništa da kažem da je, bukvalno u Savezu nije ništa dozvoljeno da muškarci imaju, a da žene nemaju. Znam da je u Francuskoj manje više isto tako da i to su eto dva neka saveza koje stvarno gde ženama posljednjih godina u Evropi su najkonstantnije i daleko da bilo što kod nas kritikuje. Mislim da od onog trenutka kad je u našem savezu na neki način rešeno da se ženskoj košarci posveti, da smo i mi krenuli s rezultatima, tako da na neki način može se reći da je to jedno uzročno-posledični odnos. I verujem da mi već godinama menjamo to u Srbiji i nekako se radi na tome i nadam se da će onda samo ići na bolje i bolje. Stvarno, mi je drago da smo mi bili generacija koja je utabala taj put i nadam se da će se sada samo njime nastaviti. Jel ti se čini sad u dodiru su se devojčicama preko Instituta za ženski sport Marine Maljković, jer si jedna od ambasadorki, da one sad počinju da se bave sportom gledajući tebe, Anu Dabović, Jelenu Brooks i tako dalje, a ne više gledajući košarkaše? Pa jeste, definitivno. Mislim, meni prvo i bude krivo, setim se kad me pitaju kao kako si počela. E, pa tu. Počela sam zato što, naravno, gledali smo naše košarkaše i tada su osvojili i evropsko i svetsko i nekako to je bio okidač. I naravno, to svi znaju, meni je uzor bio Dejan Bodiroga, ali nije baš ni realno da ja mogu svoju igru prema njemu da modelujem, tako da sam, naravno, imala neke ženske uzore koji su meni iskreno, bilo mi je logičnije da njenu igru, ajde da kažem, do nekle mogu da kopiram. Tako da mislim da i sa nama, verujem da smo stvarno uspele nekako da postanemo lica ovog našeg sporta, znači prvenstveno Marina koja je stvarno nekako, ajde,
pokrenula čitavu tu revoluciju, a onda mi i baš to nekako imamo baš primjer, imaš Jelenu koja je rodila dete, vratila se, onda ima baš puno nas koje smo uvek igrale sa povredama, na neki način žrtvuješ se za tu reprezentaciju zato što ti to toliko znači i mislim da zaista deca imaju s čime da se identifikuju ako žele i da su to onako neke pozitivne priče na neki način. Ako želiš svom detetu da daješ neke primere, mislim da stvarno ima lepih primera, tako da ne samo naravno i u ženskoj košarci, nego u mnogim drugim ženskim sportovima i da jednostavno ako se to posveti pažnja i obrati pažnja, da će moći uvek da se nađe i iskopa neka dobra priča. E sad da se vratimo na ono što vas čeka posle evropskog prvenstva. To je nepunih mesec dana pauze i put za Tokio i olimpijske igre. Tvoje druge, jel tako, u karijeri. Hoće li biti teže nego u Riju? Pa biće teže sigurno. Mislim, mi branimo medalje. U suštini mi na ovo leto branimo dve bronzane medalje i nekako... I pa mi sad očekujemo srebrni zlatni. Mislim, uvijek je nezahvalno, jer ti eto, mislim, košarci na neki način ajde u ženskoj, to je još gore nego u muškoj, jer ti manje više znaš da Amerika osvaja zlato i onda ti bukvalno se dve medalje da se boriš. I došli smo u situaciju da danas, ono, juče je bilo tih dve medalja, ono, Amerika, Australija, sve drugo se bore evropske zemlje, a danas ti igra i Kina, i Japan, i Nigerija, bukvalno zemlje koje si ranije imao kao zagarantovanu pobedu protiv njih, danas ispada da su to ono najteže utakmice, baš to svi misle lako će, u stvari nije ni malo. Tako da mislim da će na olimpijadi baš biti teško i pogotovo što je dugo leto, što nismo mogli samo na olimpijadu da se fokusiramo, nego eto imaš prvo evropsko na kome je užasno bitno da budeš u prvih pet da bi se kvalifikovao na svetsko. Tako da mislim da će baš biti teško da se ponovi uspeh sa prve olimpijade, ali dobro. Da izađemo iz grupe pa ćemo vidjeti, malo ko nam je davao i one godine šanse protiv Australije pa smo uspjele. Jeste. A kad se setiš Rija, koji ti je najjači utisak? Pa iskreno... I na terenu, ali i van terena iz olimpijskog sela, šta ti je bilo posebno upečatljivo? Jer je drugačije, svi kažu da je drugačije takmičenje u odnosu na sve ostale. Pa mislim iskreno... Tek je tebi drugačije. Da, dobro. Ne znam da li ciljamo to da odmah krenem sa tom temom. Ne moraš, naravno, ne, nećemo. Mislim, onako, nama je stvarno bio veliki šok, jer kad nisi učestvovao na olimpijadi, mislim da se to baš vidi, onako male smo bile... da ne kažem povilenele, ali mislim, bilo je čudno, jer ti dođeš tamo i tamo je sve ono, sve gledaš nekako ogromnim očima i ono kao jedeš od jedan put pored tebe, prođe ne znam, Nadal ili Bolt ili i ti ono kao, ja sam na istom mestu gde je i takva neka veličina i mislim da je bio taj neki početni šok u smislu da shvatimo da smo mi zaista tu, ali meni je najveći utisak ostavila ta nekako olimpijska porodica našeg tima, u smislu ti tu pripadaš i svako je spreman da sedne s tobom, da te posavetuje, da podeli tvoje iskustvo. Meni je to stvarno u početku individualno Zorana Runović mi je stvarno pomogla, par puta sam s njom išla da pričam, jer je ona već imala iskustva na olimpijadi i eto njeno neko iskustvo do toga da je Marina zamolila Đokovića da sedne sa celom našom ekipom i da bukvalno pitamo šta god treba. Šta ste ga pitali? Šta vas je interesovalo? Šta vam je rekao? Bukvalno od toga ne znam koju hranu jede, pošto nam kao nismo bili zadovoljni hranom u kantini, do toga naravno neke mentalne pripreme i kako on izlazi na kraj sa pritiskom i tako nekim stvarima. Šta vam je bilo najdragocenije kod tih saveta, pre svega za mentalnu pripremu? Znamo kakve on ima mečeve, vi ste na terenu zajedno, bar vas je pet u istom trenutku tu, a on je sam često protiv svih, ne samo protiv protivnika, jer ima i publiku često protiv sebe. Pa da, baš nekako taj faktor u smislu da koliko nam značilo to što oni su tu da nas podrže i da se pobeda proslavi, ali i da te posavetuju, baš to da nekako mi imamo jedna drugu na kraju i da kroz sve to i dobro i loše, jer na kraju dosta je loše počelo, smo zajedno i da jedino tako može nešto i da se promeni i da klikne. Tako da zaista mislim da nekako meni samo se nadam da će u Tokiju, s obzirom na sve ove mere i malo drugačije okolnosti, da ćemo uspeti da ostvarimo tako nekako zajednicu i taj osjećaj pripadnosti nečemu mnogo većem, a ne samo nas, jer mislim da je to zaista nešto onako dragoceno i posebno i da zato se ističe da je definitivno olimpijada
drugačije takmičenje od svih. Šta si išla da gledaš tamo u Riju kada niste imali trening ili utakmice? Mislim da smo mi ogledale samo finale vaterpolista. To je bilo posle naše utakmice za treće mesto i jedino smo to uspjeli da ogledamo. Mislim, naše takmičenje je mnogo duže i bukvalno igraš dan pauze. Taj dan skoro pauze, od početka pa do kraja. Pa da, i taj dan pauze ne možeš ti da ideš, da šetaš, da gledaš, nego mi obično imamo trening, neki oporavak. Tako da s te strane, makoliko da imaš možda želje da mnogo više pratiš, mislim, nema prostora, jel, na kraju dana svi mi dođemo tamo sa nekim, onako, nekom željom da osvojiš nešto, da iznenadiš ili postigneš dobar rezultat. Tako da smo se trudile, ono, da se skupimo uveče. Imali smo televizor u našem, da kažem, apartmanu i onda se skupimo i zajedno pratimo sportiste i onda, daj Bože, neko od naših postigne uspeh, onda svi na terase istrčavamo i ono, dočekuješ aplauz i tako. E sad, kad si rekla sve zajedno, to zajedništvo je nešto što krasi ovu reprezentaciju, čini mi se već godinama unazad. Je li tako? Ta atmosfera. Jeste, mislim da smo stvarno nekih, eto, poslednjih 4-5 godina onako stasale mi kao osobe individualno i onda je to dovelo do toga da nekako te i neke razmirice ili, da kažem, nesuglasice, različite poglede koji su jako normalni za žensku ekipu, ostavljamo po strani ili ih mnogo lakše razrešavamo zato što, eto, nekako smo zrelije, uspele u našim životima i mislim da onda i ta nekako smo smirenije i da je zato sve bolje. Jer, mislim, bez obzira na šta god se dešavalo van terena, ja zaista mislim da smo mi jedna od ekipa koja onako na terenu uvek ima jasan zajednički cilj. I kad smo imali najbolje atmosfere i kad nije bilo tako nekako na terenu, mislim da se to baš nije primećivalo i da smo uvek nekako onako glavom kroz zid, sve zajedno ako treba i to je to. Tako da imamo to neko, ja mislim da se ja tu najmanje uklapam, ali da kažem, neko ludilo koje nas sve onako obeležava i povezuje i koje nas radi kad smo na terenu da to daje rezultate, tako da je to bilo do sada, vidjet ćemo sad ovo leto. Kako izgleda pred početak utakmice? Se sluša neka muzika u slačionici? Da, šta se sluša? Sjećam se još moje prvo evropsko 2015. Da sam ono baš pročitala negdje, tipa FIBA je napisala kao reprezentaciju Srbije prepoznaješ, a počne se čuje muzika. Mi kada ono ulazimo u halu, izlaziš iz autobusa, to uvek ima zvučnik, uvek je muzika, gotovo svako ono takmičenje imamo neku pesmu koja je u tom trenutku aktuelna. Šta je sad? Ko je sad? Nismo još ustanovili. Niste, imate više. Da, ove godine još uvek nemamo rutinu, tek se pripremamo. I uvek imamo tako. Daj neku, koja vam je bila najprepoznatljivija? Pa dobro, tipa od 2015. je od Dobar dan, dobri ljudi. Nije, mislim, s nama čak i normalan poludi. Tako da, ta pesma je dugo nas prati, ali imamo stvarno onako mnoštvo nekih. Širok repertoar. Setimo se, onako, uvek imamo neku takvu glupost i onda se mi toga držimo. Osim ako se Marini ne svidi, pa nam onda kao jasno stavi do znanja da to ne može više. Ali ne znam, nekako, valjda i kako igramo, mi imamo taj neki stil onako malo pontenzijom, na sve smo strane, ima tu i puno nelogičnih odluka na terenu, ali se jedna drugu pokrivamo, trčiš na sve strane i onda to na kraju ispadne dobro. E pa tako se nekada malo i pripremamo, nije to baš onako logično, smireno, ono, nego onako malo je to uvek po nekim kao, ne znam, onako radi nas, ali dobro, na kraju ispadne dobro, tako da ne možeš ništa da kažeš. E sad, ti si je spomenula malo pre, ne možemo da ne govorimo o Marini Maljković kad govorimo o ženskoj reprezentaciji, ženskoj košarci. Kako je raditi s Marinom? Tu je od 2015. sa onom pauzom kada je bio Steva Karadžić selektor i vratila se. Mislim da je Marina 2012. u suštini tu još od onog evropskog prije kad su one bile četvrte. Mislim, definitivno je Marina specifična. Meni iskreno je trebalo sigurno jednu godinu, dve da pronađemo nas dve na neki način nit kako da funkcionišemo na najbolji način. Ali mislim da definitivno niko od nas ne može da ospori da ova reprezentacija bez nje uspeh nije postigla.
Tako da mislim da ima tu neku crtu, da li zato što je žena ili što se razume u psihologiju, da ume da pronađe nit svakoj od nas i da nekako ono boca negde treba, da to da rezultate. I opstaje godinama, što isto nije lako, pogotovo kao jedna od retkih žena u ovom sportu, tako da mislim da sve to na neki način govori da to što ona radi i način na koji radi funkcioniše i daje dobre rezultate. E sad, kako izgleda na poluvremenu kada gubite? A dešavalo se, ja mislim da je to bilo da li na olimpijskim igrama, nekad ste neku utakmicu gubile pa preokrenule nešto, je bio neki... Dobro, da, filmski iskreno, mislim, Marina rijetko kada, ono, mislim da ljudi vide, ona nije baš tip koji se dere, ono, nije ta, da kažem, naša jugoslovenska priča, košarka. Onako, ona je više onako uvek smirena, ako ima nešto ti kaže, često će ti onako povući na stranu, reći će ti i nikad tu nema sada da ona nešto kao očekuje, da ako ona drekne nas ili nešto da mi kao reagujemo. Kod nje na neki način se zna da ti ili ispunjavaš i radiš to što ona želi ili nisi deo priče, jednostavno to je tako. I onda jeste na olimpijadi, za treće mesto je baš bila u utakmici, čak mi nismo ni gubile, mi smo tipa nešto onako polutraljavo igrale, ali smo vodile i mi ono kao ulazimo u slučaju, kao ajde nije dobro, ali kao tu smo. I ona uđe i ne saspe nam sve i svašta u lice, mi ono u šoku, kao to ne liči na Marinu uopšte, tako da je onda i reakcija bila u skladu sa time, ali da, uglavnom onako, mislim da meni stvarno onako deluje mi da je ona osoba koja užasno studiozno pristupa svom poslu, jako se dobro pripremi i ona je uvek spremna na sve situacije i onda u zavisnosti šta se dešava na neki način zna da reaguje i na pravi način da nam da taj neki ili savet ili nekada upravo to malo nešto žustrije, ali eto, mislim da zaista je neko ko ulaže puno u to da bude spremna za svaku situaciju. I nije dovoljno posla što radi kao trener i kao selektor, nego je pokrenula i pokret za košarku i institut za ženski sport i ti si deo instituta. Je li to negde budući posao, da se tako izrazim? Je li u tom smeru ide ili... Pa iskreno ne znam. Mislim, iskreno nekako prvi korak zbog koga ja i najviše i prestajem da igram, jeste što Miloš i ja planiramo porodicu i definitivno kao neko ko... Ja sam, ljudi koji me znaju, ja sam bila užasno posvećena košarci i stvarno sam, imaš razne tipove igrača, ja sam bila jednostavno onaj koji je jako u tom svetu, daje se 100%, ne umem drugačije, sve previše analiziram, uvek sve vagam, jednostavno nisam znala i nisam nikad ni verovala u sebe da će rezultati doći ako ja nisam uložila propisno u to. I tako sam znala da ja kad dobijem dete, ja više košarci neću moći da se dajem 100%. I po meni je to nefer i prema košarci koja je meni toliko dala i prema tom detetu, nadam se, budućem. Tako da jednostavno, u zavisnosti od toga kako se ja ide, više kažem, taj neki lični naš porodični plan bude razvijao, ću vagati neke buduće odluke, jer mislim, baš zbog toga mislim da bi bilo nefer da se upuštam u bilo šta, pogotovo tako neki veliki projekat koji može da bude ogromna promjena na mapi našeg sporta, prvenstveno ženskog sporta i uopšte razvoja žena u Srbiji, a da nisam spremna da se tome predam na pravi način. Za 2 meseca si penzionerka, blago tebi. Pa da, dobro, košarkaška penzionerka. Jeste, mislim, ja se šalim, mnogo je lakše stati na liniju kada imamo ove naše sprinteve na pripremama da trčimo, kada znam da su jedni od poslednjih. Pa sad si mi rekla, pre nego što su se uključili kamere, rekla si, dobro, ja imam još 2 meseca, ali ne znam za ove što će da igraju posle klupske sezone. Kakav te osjećaj obuzme kad pomisliš da je kraj uskoro? Jel si spremna skroz psihički? Jesam, baš. Iskreno, mislim, ja stvarno, dugo sam inače i vagala da li uopšte želim da objavim, baš zbog toga što... Će svi da pitaju i pričaju tome. Ne želim iskreno o tome pretjerano pričam, jer što se mene tiče, ja kažem, nema nikakve razlike meni u ovom letu od bilo kog prošlog leta, jednostavno ja tome pristupam kao bilo koji pripreme reprezentacije i takmičenje do sada sa istim željama ko što sam u Beograd u 2019. želela zlato, želim ga i ove godine u Valenciji, želim medalju na olimpijadi i ove godine ko što sam u Rio. Znači, to nema nikakve veze sa mojim krajem karijere. Iskreno,
najviše sam objavila zato što sam eto smatrala da ono, da ljudi zaslužuju da znaju, ne zato što sam želela pažnju, pažnju zaista ne želim i uvek kažem svima da ja nemam pritisak i nikako, ni na koji način ne pristupam drugačije. Jedino eto što smatram da bolji kraj ne mogu da imam nego sa reprezentacijom, ne mogu da zamislim da imam bilo s kime od mojih saigračica iz kluba takvu vezu da kako bi mi ona potrčala u zagrljaj na mojoj posljednjoj utakmici, da to može bude nekako posebnije nego kad mi budu potrčale moje igračice s reprezentacije, tako da onako mirno totalno i na neki način da samo sam se potrudila da budem što koliko je moguće što spremnija za ove pripreme, da ih odredim na što bolji način i da sam tu i prisutna da se sa njima borim i da vidimo kako će se onda završiti. Pa možda ti je to onda i motiv više da bude medalja što sjajnija. E sad, kad pogledaš unazad, igrala si u mnogo zemalja, gde ti je bilo najlepše? Baza će ti biti sad Beograd. Jeste. Mislim, ja sam stvarno vezana za Srbiju i možda sam bila donekle nekada i razmatrala da li bi negde drugde živela, ali od trenutka kada smo Miloš i ja se skućili u Beogradu, to se više nije dovodilo u pitanje. Imala sam sreće, stvarno mislim da igram na dosta jako lepih mesta za život, ali nekako celokupni, da kažem, paket sam dobila u Pragu. Zašto je, mislim, grad je fenomenalan za život i taj nekako stil života i energija me dosta podsjeća na Beograd, uvek ima ljudi na ulici, uvek ima šta da se radi bez obzira na dan u nedelji, ali su bili tu i uspesi i bila je onako prava grupa ljudi na okupu da to nekako uvek dobro funkcioniše, da je uvek energija na nivou, da nema neke drame, nego da je sve onako lagano i zato mislim da su mi to nekako tri definitivno najlepše godine moje košarke, u smislu sam najviše uživala na terenu. A koliko je bilo drugačije u Americi u odnosu na Evropu? I šta je najveća razlika? Pa ima stvarno puno razlika. Ja uvek prvo počnem od sebe i uvek gledam kako se ja postavljam u nečemu i recimo ja znam da sam ja i suviše Evropljanka da bi meni Amerika legla. Tako da sam je probala u dva navrata, jako mlada, malo starija, bila su skroz drugačije iskustva i moram da kažem, u Phoenixu mi je stvarno bilo dobro. Ja sam tamo imala veliku ulogu, imali smo Phoenix jedan klub koji je povezan sa Phoenix Sunsima i onda je to organizacija koja je besprekorna. Imamo jako veliku podršku. S te strane mislim da je Amerika fenomenalna što imaš 10.000 ljudi gotovo na svakoj utakmici i oni se ophode prema tebi kao da si zvezda. I ta nekako idolopoklonstvo, bilo da gubiš ili pobeđuješ, mislim što je naravno za nas ovde u Srbiji fascinantno, jer kod nas se samo pobede računaju. Tako da definitivno s te strane je drugačije, ali to je jedan show biznis po meni. To ono nekako kod nas je uvek sve onako košarka, da se igra tim, da je to sve upakovano, da se svi slažemo, onako sve je veće od igrača, tamo nije, tamo imaš igrače koji su na prvom mestu i veći su od svega i onda kako se to uklapa u ostalo, tako da po meni je to jedno iskustvo koje ono, svako treba da ode i da iskusi, ima ljudi kojima odgovara, ali meni s godinama više nije bio prioritet jer sam znala da ako idem tamo i igram košarku 365 dana godišnje da privatni život mi neće postojati. Da. Meni je najveći šok bio kad sam bila na NBA utakmicama tamo što dolaze ljudi pola sata nakon što utakmica počne. Ovde kad Zvezda i Partizan igraju u Euroligi sat vremena ranije svi dolaze, a tamo se napuni tek posle prve četvrtine pa na primjer sredinom druge otprilike. Pa da, jeste, tamo je ono kao prvo da sratim da kupim svoje kokice, ne znam, burger, šta god, da. Akrobacije ili nešto, ili ne znam, da se vidi koja poznata ličnost je stigla. Pa da, posle utakmice, da li imaju autogram ili tako nešto, to je više nego samo utakmica, tako da. Mislim, drugačije se pristupa na sportu i onda je jednostavno i sve drugo drugačije. E sad, kad govorimo o onim manje lepim ili ružnim stvarima u vezi sa sportom i karijerom, jesu povrede koje su obeležile tvoju karijeru i negde sam čitala da si posle prve velike povrede htela da odustaneš. Posle druge. Posle druge. Da. Pa da, dobro. Mislim, ja kažem, čudno je, recimo puno ljudi isto misli da završam zbog problema s kolenima. Mislim, što jesu veliki faktor, jer moja
svakodnevnica je dosta naporna u smislu da se uopšte pripremim da mogu da treniram, ali nije odlučujući faktor i ja kažem da nemam to koleno, mislim da imam tijelo da mogu da igram i u 40. To je stvarno, s druge strane, nikakav problem nisam imala i sve me odlično služi, ali eto, imala sam jednu boljku koja je onako dosta ozbiljna i posle druge povrede stvarno sam imala taj moment, odmah sam znala da sam opet pokidala ligamente i valjda kad jednom to prođeš onda znaš šta te opet čeka i odmah sam nazvala moje i rekla ja ne mogu sve ponovo. I oni su bili kao, ajde, sačekaj, vidjet ćemo, sutra će doći mama ili tata kao da budemo s tobom, pa ćemo da pričamo, da izvagamo. I pretpostavljam da bi oni bili mene ubedili, ali pre nego što su oni stigli da sa mnom pričaju, mene su moji tadašnji, da kažem, nadređeni u Spartaku samo nazvali i rekli, sutra te šaljemo u Izrael na pregled i operaciju. Ja kao, pa ono, ne znam, ne, mi znamo da ćeš se ti vratiti. Ja kažem, imaju razne priče, ja znam da isti taj Spartak nije svima legao, da su se nisu prema svima poneli, ali ja stvarno za 6 godina tamo, oni su mene držali ko malo vode na dlanu i ta vera njihova u mene je meni nekako dala snagu da ja verujem u sebe, tako da nije bilo lako i te povrede stvarno nekada, ono kažem, mislim da su najveći trag ostavile na moje roditelje, jer su me toliko puta vodili i vraćali iz operacione sale. Ali meni su stvarno pomogle da se promenim kao osoba, ono, u smislu na kraju dana sve te medalje i uspesi me nikad nisu naterali da se zapitam gde sam, ko sam, kako radim, šta je dobro, šta je loše, šta da menjam. Povrede jesu svaki put. I posle njih sam se uvek pogledala i ogledala i rekla pa možda si negde grešila pa se to desilo. I mislim to sam upravo htjela te pitam, zbog čega se dešavaju te povrede? Mi obično uvijek krivimo kondicionalne trenere ili trenere, preterali su sa treninzima, preterali su ili nedovoljno su utrenirani. Šta je razlog? Šta je kod tebe bilo? Pa dobro, moja prva je bila, da kažem, verovatno to što sam preterano igrala i preterano trenirala. Ja u tom periodu sam igrala po 3 prvenstva za našu reprezentaciju u leti i za juniorke, kadetkinje, seniorke tokom sezone za klub, tako da definitivno mislim da sa 18 godina moje telo nije bilo spremno da iznese sve to. Druga povreda je na kraju bila, da kažemo, jedna frik situacije, da je ona meni utrčala u noge i da jednostavno to nije mogla se iskontroliše. Ali ja kažem, ja znam da sam veliki danak sama sebi uzela. Moji su posle prve rekli, a šta misliš, Sonja, da postaneš šuter? Kao, stoji u ćošku, čekaj loptu. I kao, to je to. Ja nikad nisam znala da izvagam situacije i da se, ja ono, mislim, preuzmem centra od 2 metra i ja i dalje sam u fazonu koma, ja nju mogu da čuvam, kao što? I uvek sam tako verovala da, ono, uz, ne znam, želju i davanje da je sve moguće, ma koliko da ti možda tu nije mesto, i onda sam i dovodila sebe u takve situacije koje su rizične i da mi se dešavaju povrede, ali s druge strane, zato sam verovatno i stigla tu da jesam i bila igrač koji sam bila, zato što nisam znala da povučem ručnu gde su je neki drugi povlačili. Ti si iz košarkaške porodice. Koliko su ti tatini saveti značili? Pa sigurno sve. Mislim, i koliko puta ti je nešto rekao da si pomislila, mam, ja ću to drugačije? Iz košarkaške porodice, u smislu, nama je tata samo iz sveta košarke i onda je jako čudno, jer moj niko drugi nije, nema nikakve veze sa sportom. I onda kad sam ja krenula tim putem, onda je to stvarno dugo godina bilo kao tate i ja protiv svih njih. I kažem, mislim da je stvarno on bio glavni faktor, mislim, na stranu što realno mene tata stvorio kao igrač, jer me trenirao prvih 7 godina. Ali njegovi saveti, jer je dobio funkcioner košarkaški, on je video mnogo sve dalje nego ja. Recimo, ja iz Burža nisam htjela da idem, jer sam kao mladi igrač samo bila presrećena, puno se trenirala. Tata insistirao da ide u Spartak, da pređem u Spartak, i ja sam tada mislila da je to velika greška. Sad vidim da nije. Mislim, tad nisam mogla to da shvatim, a sad stvarno vidim da je on to nekako prepoznao. I bilo je tu tih prvih nekih sigurno
pa 10 godina dobrih smo mi kao uvek sve vagali, uvek tu bio kao neki dogovor. On meni kaže kao, ne znam, evo ti daj kao šta sve hoćeš, ako bude tako, onda će biti po tome, ali ako ispadne ovako, ne znam kako sam ja rekao, je onda idemo po mome. I uvek je bio u pravu. I onda je uvek na kraju ispadalo ovaj, kako on kaže, i, a borili smo se sigurno, jer ja sam tvrdoglava i ono, smatrala sam da uvek treba po mome. Ali eto, nekako me oblikovao da posle, da i kad se on izmakao, ja sam i dalje nekako umela sama da donosim te pravovremene odluke i mislim da zato sam imala sreće da mi je karijera uvek išla uzlaznom putanjom i da je svaki novi klub bio nekako prava odluka u pravom trenutku. Ono što moram isto da te pitam, a što je van terena, sa Milošem Vasićem, svojim suprugom, si deo fondacije 1%. Je li to otprilike 2 godine sad već ima? Koliko ste daleko odmakli sa svojim planovima kada je reč o tome? Nismo dovoljno daleko kako bi želeli. Definitivno da je to nešto što smo onako, u što smo ušli jako entuzijastično. Fondacija 1% je fondacija formirana od strane mladih ljudi sa ciljem da se pomogne mladim talentima, i to prvenstveno mladim talentima, intelektualcima, znači ne sportistima. Jednostavno, Miloš i ja smo prepoznali nekako da smo mi imali jako puno sreće da ispunimo naše snove. Ja jesam imala podršku porodice i upravo to tato koji dolazi iz tog sveta. Miloš nije imao nikoga, nego je naleteo na ljude koji su videli u njemu to nešto i koji su mu pomogli da danas živi svoje snove. I nekako smo prepoznali da mi želimo da budemo ti neko za neke mlade ljude. Tako da realizovali smo za sada nekih 4 projekata različitih, od toga da pomažemo školi u Amajiću, dakle Miloš, gde je odrastao, pomogli smo i Teodori da ode da se školuje u Francusku. Znači, uglavnom trudimo se da pronađemo eto neke talente, nekad nam se oni i sami obrate, za koje verujemo da možemo da im ono, pomognemo da ispune svoj život na način na koji oni žele, da ga žive kako žele, i nadamo se da će to tek da raste, s obzirom da ja sam slabo tu u Srbiji i Miloš je dosta zauzet treninzima i nismo mogli puno da se posvetimo, nego to nekako radimo usputno. Nadamo se da se sada od jeseni to polako da krene još više da raste i da pravimo malo veću promenu, jer mislim da je to ključ, da ljudi shvate da se odreknu jedne kafe nekome znači, ili čak ne mora bude ni novčana pomoć, može da bude vreme, neko da je spreman da ti pruži neku edukaciju, da ti pomogne, tako da jako je lako pomoći nekom ako si sprema na to. E, a ja znam da ti to radiš sa košarkašicama Crvene zvezde. 2 su bile ovde gošće kod mene, Nevena Naumčev i Milica Bojević, i rekli su da su o tebe mnogo naučile, da si dolazila na treninge Zvezde i da to vreme koje si ti sa njima provodila je dragoceno. Da je bilo kako si ti planirala, ja bi bila ova poslednja sezona u karijeri u crveno-belom dresu? Bi, da. Mislim da to nije, mislim nije tajna, čak sam negde i izjavila. Ljudi misle da sam ja počela u Zvezdi, nisam. Dakle, počela sam u Čukaričkom i tata me trenirao, ali je Zvezda klub u kom sam stasala i definitivno klub koji mi je nekako uvek je bio tu. Ja se leti pripremam sa njihovim kondicionim trenerom i prvim trenerom Draganom Vukovićem. Uvek su tu da kad treba treniram sa ekipom, treniram sa njima. Znači, nije to u jednom smeru i oni meni pomažu i definitivno jeste mi bio san da završim karijeru u crvenom belom dresu. Nije se obistinilo, najviše zbog korone i odlaganjem olimpijade. Ja sam smatrala da jedno sam za potrebe reprezentacije je neophodno da ja igram ipak u inostranstvu na jednom višem nivou. Ali, ono, mislim, uvek im se vraćam i mislim da Zvezda ima stvarno jednu fenomenalnu grupu ljudi, upravo sve te mlade igračice koje su tu dugi niz godina su dokaz nekako da uz pravilan rad i dobru energiju mogu da se postižu rezultati. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala tebi, Nina. Ja se nadam kad se budemo videli tamo na jesen, kad bude stvarno kraj karijere, da će to biti sa 2 medalje. Nadam se ja. Kakve god, samo da budu 2 medalje. Hvala ti mnogo i srećno. Hvala i vama što ste bili uz nas. Prošle put sam rekla, vidimo se za 2 ponedeljka, videli smo se već za 1, ovo je vanredno bilo izdanje, sve zbog evropskog prvenstva za košarkašice, dakle vidimo se ponovo uskoro.